Pre jedno 10 godina, kad sam pričao sa jednim direktorom u mom preduzeću, otkrio mi jednu strašnu tajnu. U Srbiji postoji jedna firma, multinacionalna kompanija, gde organizuju za svoje menadžere da jednomesečno se sastaju u nekom hotelu i da orgijaju. U čemu je fora? Znači, oni misle da se dobro zabavljaju, a zapravo sve vreme i procenjuju i vrši se casting da se vidi ko bi mogao da napreduje, a ko bi mogao da izleti iz firme. Strašno je to što zapravo koristi se žurka i koristi se zabava da bi se odlučilo ko je dobar menadžer, a ko je loš menadžer. Ovo je istinita priča. U hotelu sa tri zvezdice, negde u unutrašnjosti Srbije, jednomesečno u bazenu brčkaju se direktori multinacionalne kompanije. Goli kao od majke rođeni ulaze u bazen i formiraju menadžerski krug. Oči im postaju vlažne, a pogled nežan, sa poverenjem gledaju jedni u druge. Veliki obred za odabranu u bazenu tada započinje. Uglavnom se sve svede na bahanalije. Kada su pijani, ne zna se ko tu koga jebe. Troši se viski, roštilji, koka, striptizeti i devojčice mlade, u žaru orgijanja čak i jedni druge naguze. Uglavnom se sluša ćirilice i poneka inostrana latinica. Samo da je veselo! Elita se zabavlja! Ali neko sa strane sve to pažljivo posmatra preko skupih kamera i sobe za video nadzor. Neko sivo lice pažljivo gleda u monitor i procenjuje reakcije menadžmenta. Vrši se casting, odabir najsposobnijih, selekcija kadrova. I uvek se desi kada se druženje završi da neko ispadne iz svake kombinacije i izgubi pravo na sve svoje platežne kartice. Neko zato što previše pije, neko zato što premalo pije, neko zato što loše pliva u bazenu. Neko je previše slobodan kada popije, neko se dovoljno ne kontroliše pa grblja previše. U trenutku najvećeg pijanstva, poveravanja i drugarstva, neko sivo lice, sve to pažljivo posmatra po zadatku koji mu je povereno strane suvlasnika kompanije i kao kod pacova i drugih modara vrši se deratizacija suvišnjih. Posle ovakvih menadžerskih partija ostaju na vrhu samo znojevi supermeni u čijim očima vrišti praznina. A neko još reče da je živi svet nastao iz vode, nije znao da zapravo živi svet umire u bazenu, u hotelu sa tri zvezdice, negde u unutrašnjosti Srbije.